prvak Beogradske opere, uvek prvi i uvek najbolji, Živan Saramandić. Da postavimo našu dragu drugaricu, profesorku Sandru Petrović, koja će pomagati i otvorit ćemo pravi delo programa. Ja ću otvarati za ruske narodne pesme. Thank you.
temelje kule Babilonske, ja ugradih svome starcu mesto. Krikom zove mladost razuzdana, pod oblakom naslikala presto. Čemu slova ostedlanom besu, kada kuli valjahu zidine? Nisam znala, ili znati ne htedoh, da u grehu gradih razvaline. Zato Gavran nad zgarištem drahće, u pepelu oholo streperi, dok ja tražim grobu svome mesto, Lucifer se iz prikrajka seri. Iznad mene izrastaće trava i poneki razneženi cvetak. Namjerniku šaputaće nežno da moj greh je tek njegov početak. Na belom konje, po doroge beloj, približaje se bela smrt šatru majemu pautinnomu. Pa belješni palcemi rvu kruževa, zapevaju beloju pesmu, a bivaja vremeni smeh. Nabevaju beloje plakje, nastaju, pa belješuju penj. Kraj liceže belije jivni, na čorne ažerelije, sa gubljenim kamnjem borata, a plameni da ga reši sveći. Premoštavam sećanja. Bojim se da dozovem trag oče srebrno veće detinjstva, gde na drvljaniku hrast po sekirom ječi. Noć budim, dok bol prosipam ranjavajući ulična svetla. Uz glob varnak uspravljam, grleći samoću i čedu pesnika. Predvečer je. S okacima sneg se berili. Ispred kuće, pod vrbama, potok snema. Smešeći se zlatnim lučem sa nebesa, badnje veče, blagosilja mati bela. U dvorištu granje hrasta mirno čeka. Sjaj sekire svečano na panju stoji. Svi čekamo da domaćin badnjak skroji. A naš otac uspravi se u svom stasu i prekrsti u 3 maha hrast preseče. Hitrim mahom dečurliju orasima baka zasu. Gotovo je. Smeh se ori, badnjak kreće, a u kući kraj ognjišta slama šušti, milozvučno tajnu pesmu ko da peva. Zdarovina za stolom nas mati čeka, zbog galame sa osmehom prekoreva. 6 nedelja za nama su dani posta, još večeras posna pita, šljiva, meda. Miluje nas molitveno badnje veče. Gospod gleda.
nam je opekla da krenemo sa gorele želje. Gde da krenem, kad me nigde nema? Nema me u pitanju slava. Oslepelom suncu zene opanudi malu zalud. U smiraju dana tek se budim. Gde da krenem, kad me nigde